Radovi oko 30 autora, članova Društva likovnih umetnika i pedagoga i Udruženja likovnih i primenjenih umetnika Nova Art Scena izloženi su u galeriji Čedomir Krstić. Godišnja izložba prilika je da na jednom mestu umetnici iz Pirota javnosti predstave svoj rad u godini na izmaku. Divno je što svake godine imamo uvek različite radove, uvek se pojavljaju neki novi autori, uvek nova dela, to zaista raduje zato što zaista ne prestaje taj entuzijazam umetnika da stvaraju i dalje, bez obzira na teške okolnosti i zaista kažem, negde polažem nadu umetnost da nešto može da popravi, da promeni. Ono što mi možemo da pokažemo to jeste i nekakva naša ideja, neko naše promišljanje, razmišljanje i kažem zaista različite tehnike od tradicionalnih, različite su teme, zastupljene stilovi, ali svake godine se to menja i možemo da pratimo kako raste, kako razmišlja, kako se razvija. Tako da to jeste i suština samih ovakvih godišnjih izložbi, preseka nekog stvaralaštva u prethodnoj godini. Ovo je poslednja izložba u galeriji u 2018. godini. Direktorka galerije izlagačku sezonu ocenjuje veoma uspešno. Na kraju ove godine ja mogu da konstatujem da zaista možemo biti zadovoljni sa ovom izlagačkom sezonom, s obzirom da smo imali nekoliko značajnih izložbi, da krenem samo od gostovanja Kineza, tu je bila Joyin Fan i Vajari iz oblasti Makao, takođe iz Kine. Bilo je značajno bijenale mozaika, bilo je međunarodno trijenale grafike. Dakle, sve su to bile jako značajne izložbe s obzirom da su nas posetili i ambasadori. I naravno, program je već usvojen, da samo najavim da naredne godine imamo već isplanirane 24 izložbene postavke. Izložba je dostupna poštovaocima umetnosti narednih desetak dana u galeriji.